Miljana smo imali... Slađe, u koga gledaš? U kameru. Aha, dobro, izvini. Što? Pa ja pričaš Miljani. Pa nije nekako tužim okicama, pa ne mogu onako kad me pogleda. Nije, nisam uopšte tužim. Pa nije, nije. Ispada da manimuniš emotivno s tobom. Pa ne mogu stvarno, ja gledam u staru kameru. Dobro, dobro, zbunila sam se, vidim, gledaš tamo, pričaš Miljani. Ne, ja gledam u kameru i sebe ogledam. Ana, čim krene o meni, ja sedam za sto. Dobro. Ne zbog njela. Nije bitno gde ja gledam u pola, u pete do pet. Moram na silu da se smijem, možda. Što se Miljane tiče, ja sa Miljanom imam topao, hladan odnos. Prosto, ja i ona, ja nikada ne znam na čemu sam sa Miljanom. Prosto, Miljana nekad me gotivi. Trenutno naša situacija je jako dobra. Jako se lepo slažemo. Ne, trenutno već dva meseca. Jako se, da, ja trenutno, da, pričam o trenutnoj situaciji od možda meseci po dana, dva, nije ni važno. Ali opet sutra ne znam kada će da kaže nešto za mene, pošto sam sinoć čula od ljudi da me provukla malo, ona to voli, da me provuče kao da kaže da sam ja jedna Zolina K ili nešto slično. Pa je Darko Tarasijević pitao da li misle na Slađu Pošelinu. Mene apsolutno ne zanima, samo sekund, mene apsolutno ne zanima. Ja se nikada nisam, upravo to, ali on je pomislio, većina je ovdje pomislila. Ja nisam pomislio. Tebi Bojana, tebi. Nije prva večeras koja tako priča. Mogu ja da kažem? Dobro, ja ću se. Kaže, ona je, mi smo dobro. Slađo, hajde, vrati se, kaži i nominuj. Ne lažni tuč, pa nije mela tuč. Ja sam prekazno prema kurvama bio džeto, izvini, Bojana. Ja lepo mislim, da, Miljana, o meni nema lepo mišljenje. Bojana, izvini, ajde ako imaš razlog, idi tamo priče se. Miljana, o meni nema lepo mišljenje, ja znam. Uvredila me, sačekaj da kaže, Mićo, šta se pališ? To je istina, nema lepo mišljenje, ali sam te prihvatila. Slađo, nema lepo mišljenje o meni. Rekla mi je najgore moguće uvrede, to mi nikada niko nije rekao u životu. Da sam kurva za lovu, da se jebim napolju za pare, to si mi rekla ovdje treći dan kad sam ušla u Litu. Neću da se podsjećam na to. Znam da ti je krivo što sam bila. Znam. Svi znaju da to nije istina. Ja tebe nikada nisam uvredila, apsolutno neću. Svi znaju da sam lupila gluposti, mislim da su nominacije, naravno. Što se tiče nominacija večerašnjih, mislim da ovi ljudi, ovo što su ti večeras rekli, nisu bili iskreni. Moje mišljenje, i to jeste istina. Ne mogu da shvatim da neko ko u sobi priča jedno, ovdje pred tobom priča drugo, smatram da se ljudi ovdje plaše. Kao što si samo u sobi jednom rekla da im se ne nakačiš na vrat, kao što je jedna devojka ovdje rekla. Prosto niko ne želi, kako kažu, budalu za vratom. To je... Ne, nisam ja rekla to. Nisam ja to rekla. To su meni rekla. Pa nebitno. Što se tiče... E, onda su ti ljudi ovdje pričali sada najbolje za Miljanu, pa mi malo... Pa kažeš koji da znamo. Ali onda ću i ja biti, kako se to kaže, diplomata ovdje, kao što su bili većina. Izvini se, Miljana, nisam ovdje iskrena. Budi iskrena. Ja jesam iskrena. Pa nemoj da budeš kao većina Slađa. Kako... Jer ja mogu da kažem da se... Pa Slađo, možeš. Pa ne mogu da se nadjačava. Miljana je meni rekla da će večeras da čuti i da priča, da će da čuje mišljenje, moje mišljenje o njoj i o svih ljudi. A ti kažeš da ću biti iskrena, bit će kao ovi ljudi diplomata. Ja moram da kažem. Ja ti kažem, budi iskrena, ne moram da budeš. Nikada te nisam uvredila, niti ću. Smatram, kao što sam ti rekla. Ma ja sam to uvila glupo za si kurva i da radiš to za novac. To je tvoje mišljenje. To je smešno i Bogu i narodu, svi znaju da to nije istina, da sam izmislila. Naravno, zbog Zole si mi zamerila što sam prošle sezone bila sa Zolom, rekla sam ti. Znači, naravno, u Zolu sam se zaljubila prošle sezone. Nisi bila tu, to si mi... Zaljubila sam si onog, kako beš, MM Borica, da. Tako je, jeste, tako je. Pa tako je, zaljubljiva sam prirode, kao i ti. Mislim, što se tiče tog odnosa sa Zolom... Izvini što te prekidam, jesi stvarno MMA zaljubila kao u mene? Ne, naravno da ne. Samo je to zaljubljiva. Samo je ovo ništa i MMA s jagodi nešto. Ja sam rekla da ću sa njom uvijek biti u odnosu kakav ona želi da bude. Znači, ako ona mene uvredi, ja ću nju uvrediti. Prosto, nikada smatram da nema razloga, pogotovo sada, pošto ja, Zola je rekao, izjavio je da me gleda kao sestru, tako da nema razloga, apsolutno, da me više provlači ni kroz pesme, ni kroz komentare, ni kroz
I dečko baš i zbog nje, zato ja kažem sada ću se nadovezati na njega i te kako... Zola seo da te vidi s leđa kao sestra. Zola je video sve što trebao da vidi. Jel video Zola sve dobro? Kada je htio da vidi, on je i video. Tako da što se tiče te situacije, kada je situacija bila sa krevetom, ja sam i te kako bila ovde za njega kao drug. I onda je on zbog Miljane se pomakao. I onda si onako drugarski, tebi se na svakog druga, kako si rekla, digne mu se kla, meni sama ruka polazi. Tako prema svim drugom. Naravno, kao i uvijek. Što se tiče... Kako je Miljana? Što se... Pa pusti Miljanu, neka! Miljana, apsolutno ti ništa! Pa to mi rekla! Ti imaš samo sa sobom problem! Djedoviću! Jel rekla to? Jeste! Kaže, kad legne pored mene, njemu se... Čekaj, ne čujemo Miljanu! Kaže žena, kad legne pored mene, njemu se digne K, a meni sama ruka ide na njegov K. Djedoviću, rekla to žena! Ja ne znam kad je to bilo isto. Naravno, apsolutno. A to za kurva, ljudi mi se smeju napolju, svi znaju da to nisi, da nisi u tom fazonu, da voliš samo provokativno da se omlačiš. I volim novac, to znam. Naravno, i ja znam da mi se smeju i pice na grani kada sam ti rekla da si ti, da mislim da si ti, da si jedan ža. Da se oporaviš od ljubavi, smatram da ni Zola ni Bebica nisu osobe za tebe, to sam ti par puta rekla i u Pušioni. Rekla sam ti da te Zola voli. Ne brini ti. I da će svadba biti za Đurđevdan kao što je trebala da bude prošle sezone. Zore, to je moje mišljenje. To možeš da se spredaš, znaš sa kim. Ne spredam se, zaista sam to rekla. Mi mislim. Dobro, spredaj se sa... I naravno, ovako, mislim da si nesebična. A sad stvarno ispada da se spredaš, na osnovu čega si to rekla. Ne, zašto si rekla? Ti vidiš da naš odnos ide u dobrom smjeru u lože. Ne, za sada ne. Pa onda ne možeš to misliti. Ići ću se. Ti si onda prorok. Mislim da si nesebična. Dajte kako umeš da se pokaješ za neke stvari. Dala si mi kofer za šminku, hvala ti najljepše na tome. Mislim da me u neku ruku gotivi. Kada shvati da ja ni za šta nisam kriva, kao što si se javljala u Narod pita, pa si rekla nešto, pa si se posle opet javila da se ispraviš. Tako da, mislim da u principu sa tobom ljudi ne znaju na čemu su, jer ne znam u kom datom trenutku nešto misliš. Znači, kad uđeš u sobu, da li ćeš lepo da mi se obratiš ili nećeš. Ali kako budeš ti se meni obraćala, i ja ću tebi. I to je sasvim korektno. A što se tiče, voljela bih da otvoriš taj salon famozni i da više apsolutno ne uložiš. Evo je provokacija, Slađo. Ne, ne, ne. I da mi ti budeš model. Model, rekao mi da bude model. Što se Zole tiče? Kad vide to lice, to telo, svi će doći. Tako je, naravno, svi će doći. Što se Zola tiče? Zola je za mene osoba koju sam ja ovde srela, osoba koju sam ja uvek gotivila i kada je bio u odnosu prošle godine sa Miljanom. Moram da priznam, jako mi je se u jednom trenutku kada je bila žurka u utorak jedan, to je bio maj mesec, igrali smo i osjetila sam neku energiju. Zola je harizmatičan, nesebičan, galantan. Uvijek isto priča. Galantan muškarac, tako da sa njim u društvu nikada nije. Sa njim nikada nije dosadno. A čekaj, ona kaže galantan. Ja ne mogu da sam pijem osmijeha sa pored ovog čoveka, ljudi. Ja ne mogu da verujem. Šta je problem? Galantan. Ja ti misliš da nisam, čo mi? Koji donosi kafu u krevet, doručak u krevet. Dobro, sad ti. Dobro, moram da kažem istinu. I te kako misli da sam ovaj... I to kako misli gladan, žedan i tako dalje. Samo ljudi treba da znaju. Slađo, je li tako mi s polja? Da. I donosi kafu, krevet i sve. Da, pa pričam s polja. A s polja? S polja, on je potpuno kontra ovde. Ja ne znam šta mu se desi. On je napolju muškarac kojom bi mogu samo da kažem. Ja sam i to jednom rekla da u Narod pita da bi mu rodila bebu i to je stvarno istina bilo u tom trenutku. Jer smo mi uživali u etnosti. Selu, pozdrav za Danijelu. Tako da ja u datom trenutku pričam istinu i pričam onako kako se osjećam. Slađo, boga mi iz ovog, ja ću predo mislim da će na Đurđevdan svadba između Slađe i Zole. Mi smo prošli, šta smo prošli, opet kažem. On će ostati meni uvek neko s kom će se naravno vidjeti u spoljnom svetu, prijatelj moj. Tako da, meni je drago što on mene gleda kao sestru, to je rekao neki dan ovdje. Ne, rekao sam, imamo odnos, Slađo, jer se ne dodirujemo. Tako je, imamo odnos. Kako ste mogu gledat kao sestru, bio s tobom. Mislim, imali smo, poljubili smo se, zagrlili smo se. Razumiješ? Što se Zole tiče, da, i moram da kažem da je meni jako važno šta roditelji kažu za mog partnera.
I naravno, to je meni jako važno. Moj otac i moja majka su rekli sve najljepše o njemu, tako da samo mi je krivo što nisam negdje oko 25. 26. augusta otišla za Bosnu, ali spremala sam se za Elitu, tako da... Trebala je da dođe, ali nešto se izdešavalo. Trebala sam da dođem, pozdrav za Elitu. Uglavnom, znaš ti. Uglavnom, sve znamo. Dobro, ovo je bilo kratko, slađu. Apsolutno, krivo mi je ovdje što ovaj čovjek, krivo mi je večeras bilo što ovaj čovjek ovdje nikoga nije uvredio, nikada ovdje. I krivo mi je što su ga mnogi poslali u izolaciju, a nisu sa njim imali nikakav kontakt. Da se iskuviram. Loš. Smatram da zbog toga mi se malo ovo neiskreno nije dopalo, zato što Zola je stvarno prema svima ovdje, naravno, kada nije u ljubavnom odnosu sa nekim, pričamo o zadrugarima, nije uvredio nikoga, ovdje su sada većina njega poslali u izolaciju. Ja naravno ću njega da ostavim, Miljanu ću poslati. Baš iz igra zbog vređanja i zbog tih nekih stvari koje smo imali na početku. Tako da, opet kažem, o Zoli stvarno imam sve najljepše da kažem i meni je jako krivo. Moram da priznam da... Dobro, neću dalje. Ok, to je to. Hvala. Samire. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Dobro jutro poštovanim gledalcima. Pozdrav za moju porodicu. Sad pričam, samo da znate, 20 ljudi. Tako je. Ja sam htio, Ana, da se osvrnem na početak na Bebićeno izlaganje, ali pošto smo u debelom za ostatku sa vremenom, onda ću preći na Zolu. Zola, čovjek iz naroda, inteligentan, narodski rečeno, premazan u svim bojama, teško će se zeznuti, tako mi djeluje. Što se tiče reality, ja mislim da svaki atom snage ovdje on daje za reality i da mu to mnogo znači. Da, moram to, Samir, sam da kažem, jer to mnogi ljudi komentarišu zašto ja non stop ustajem, skačem. Ja živim od ovih ljudi, ovi su ljudi mene napravili. Razumijem, ja tam. Ja sebe hoću prvenstveno da dajem 300.000%. Ja to želim. Ako nekom ne paše, nek me gledalci izbace. To je to. U mnogim situacijama sarkastičan. Čovjek, mislim da je izvan u spoljnom svijetu, drugačije mislim da bi mogli da se družimo. Što se tiče odnosa, da kažem sa Miljanom, to ću ukratko. Djeluje mi u pojedinim situacijama da emotivno manipuliše njome, to sam primijetio. I lično ja, da kažem, nije to zamjerka, evo prilike sad da ti kažem, za one naočare, tražio si mi, dao sam ti, nastradali su od strane Miljanja u tom nekom konfliktu, jedne, pa onda si i druge, ali nisi za shodno našao da dođeš i da ne pričam u materijalnom smislu, nego čisto da mi kažeš, brate, žao mi je što se to desilo, nego ništa nisam dobio od tebe što se tiče toga. Sjećaš se da smo pričali o tom, da smo pričali... Jesmo, poslije se desilo to... Ali si mi rekao kolika je cijena? Znaš da ja znam već. Nema veze što se tiče cijene, o tome neću da pričam. Što se tiče 100 eura, dva para maksimum. Nebitno, ne očekujem, niti ću da uzem. Samo ti kažem, očekivao sam da ćeš da dođeš i da kažeš, brate, žao mi je što se to desilo. Čisto, ništa nisam dobio. Ja mislim da je mnogo značajnije što sam pričao s tobom i kumom skoro sad sebe. To mi te kako znači. Ja ti nisam ovo zamjerio sad na svoj dosti. Loš čovjek zbog toga. Mislim, što najgore, ja to znaš da to nikad uzmano. Ako ću iskreno, da mi reći. Samire, čak je to njeno master. Ja ću se potruditi, uradit ću neki zadatak. I želim da... Nema, veze, neće, a te nam samo govorimo... Ne, za tvoje naočare. Potrudit ću se i založit ću se za to da folirantima i emotivnim manipulatorima u emisijama strogo budu zabranjene naočare. Da gledoci vide folirante, prevarante, jer može svako da stavi to, tako da ću raditi bilo koji zadatak. Da, apsolutno. Neka od oči... Mi smo više puta zamolili, to je vaš znak poštovanja prema emisiji, gledalcima što nosite naočare. Ja ću raditi sve što mogu da stigne pismo da su naočare zabranjene ovde. A je što ti je razvala dvoje naočare, nego što još hoće i da više ne nosiš ni ti. Osim provinih, folirantima, gledalci žele da vide oči, gestikulaciju, apsolutno sve. Foliranti neće nositi naočare, ja ću raditi bilo koji zadatak da se ta moja želja ispuni. Samire, hajde stvarno, ljudi, poslednji put, budite kratki, direktni, pogledajte koliko je sati. Ovdje primijetio sam u mnogim, u stvari, Miljan, čovjek mora provede malo vremena sa njom da bi je upoznao onako kakva jeste. Na prvi pogled to djeluje drugačije. Ovdje sam primijetio u mnogim situacijama da zna da bude bezobrazna, da...
da u pojedinim trenucima gleda samo sebe da bi došao nekog cilja. Vidio sam to u mnogim situacijama. Pa ovo recimo kad se spremao za Miđi show, gdje bilo je u startu da nećeš da ideš, a poslije o jadu si zabavila čita u kući, ne interesuje te da li će neko drugi da se spremi i ostalo, bitno je da dobiješ ti ono. Pa vidio sam da si tako funkcionisalo ovdje. Bože, sad to je moj stav i tako sam vidio. Ok, ako si tako vidio... Nezahvalno, znaš da budeš. Smatram da ovdje itekako je ostavio trag na njoj u čestovanje. Više godina ovdje, ne malte ne više ovdje nego vani. Samire, komentarišemo vaše odnose. Dobro, one ja imamo dobro odnose. Ja smatram da ona... Viču, ja sam rekao samo u situacijama kako je ispalo što se tiče odnosa. Dobro, ali hajde da prokomentarišete vaše međusobne odnose i zašto koga šaljete. Boli ga istina što sam komentarisala kako vidim na odnos kača Vende i njega. Ne, ni uopšte nije istina. Da, to je cijela istina. To je omiljeno. Ne bi imao zamjer to zamjerati da te boli to, jer ja komentarišem pozitivno. Rekao sam, ima tih situacija, smatram da ima dobru dušu gdje je pokazala i večeras ovim nekim gestom. One i ja do sad nisu imali nikakvih konflikta. Ni komunikaciju. Nisu mi inspirativa ni za razgovor, iskreno ti kažem. Odlično pevaš, ali zaista ne bih mogla sa tobom da popričam duže od 5 minuta. Ostavljam, kao što sam i planirao, ne može meni da promijeni odluku, ostavljam Miljanu, jer sam sa njom, da kažem, više proveo vremena, iako ona smatra da nisu, nego sa Zomom još ga nisam upoznao i to je to. Dobro, Nemanja. Hvala tebi. Što se tiče Miljane, mi smo bili okej u početku, posle smo imali neku svađu, ali smo to izgledili. Par puta je ona meni nešto pomogla, par puta njoj. Znam da mi je zamerila što sam je otvorio onda kofere, nisi mi zaboravila, stalno mi prebacuješ, ali nema veze. Ja sam se njoj izvinio zbog toga. I prihvatila sam izvinjenje. Jesi, jesi. Sad smo cool, pomaže ona meni, pomažem ja njoj. Dobra je. Pomaže mi kad se oblači, kad ne možem vući haljinu. Nju ću da ostavim. Sa Zolom sam okej, nervira me to kad uskačeš, ali pričali smo na tu temu. Igra reality, to je neminovna stvar. Vozi ga, ozbiljno. Šta bi još dodam? Ali cool je ovako, tipa znam da je napolju 100% dobar, to mi je par ljudi isto reklo. Od spolja da je cool. Kad sam gledao prethodnu sezonu, niđe veze sa ovom sad. Tako da, mislim, okej smo, top smo. Dobro. Tako da ostavljam Miljanu, njega šaljem. Božo, hvala, Neco. Hvala na tebi, dobro jutro svim našim...